Dobro reč, ja sam Vladimir Veljković, a ja vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirota pratite politički magazin, oni kažu. Ukoliko ste ove nedelje ukucali ime gradonačelnika Pirota Vladana Vasića u Google, mogli biste da dođete do zaključka da se radi ili o ambasadoru inostranih poslova ili barem o ambasadoru s obzirom da je Vlavan Vasić tokom ove nedelje imao a, puno susreta sa inostranim delegacijama. Mi ćemo naravno a, razgovarati o tome. Ovo će biti zapravo samo jedno tema za razgovar sa vašim i mojim gostom. Vlavan Vasić, pre svega, dobrodošli u studiju televizije PIRT. Dobro vas našao, dobroveče i vama i svim vašim gledalcima. Kao što sam rekao, intenzivna kampanja, ajde da je tako nazovem, kada su u pitanju inostrani gosti tokom ove nedelje delegacije iz Šangaja, potom strelili ste se i sa brojnim ambasadorima u okviru tkačke kolonije, po kako je sve to proteklo? Proteklo je više nego dobro, ali ja mislim da je izuzetno važno za naš grad, za Pirot, za poslove koje radimo, da najbolji mogući na najbolji mogući način to prezentujemo i da zaista imamo sa ljudima koji se kreću u visokim finansijskim krugovima i diplomatskim krugovima što je moguće bolje relacije. Ja sam nekoliko puta rekao u posljednje vreme na raznim mestima i forumima nije nijemalo biti nije nijemalo bilo lako da od mesta koje je naš pokojni premijer nazvao prokletom avlijom, možda prestrogo u tom momentu ali nam je zalepio jednu etiketu od koje se nismo oporavili gotovo nekoliko godina. Dakle, nije bilo lako da od mesta sa takvim epitetom dođemo do mesta gde skoro svakodnevno primamo ambasadore koji se najavljuju da vide primere dobre prakse, da izraze želju saradnje, da obiđu svoje investitore, da obiđu lokalitete, da se interesuju za prekograničnu saradnju, da podržavaju mnogi naše aktivnosti. I ja sam zbog toga zaista veoma srećan i mislim da i piroćanci trebaju da budu svesni toga i da ne prihvataju ili ne misle da je došlo olako uh -huh. uspuc do takvog rezultata, ili da se to događa u, u svim gradovima u Srbiji. Pirot je jedan od 168 gradova, ili 168 lokalnih samuprava u Srbiji, a mislim da smo sigurno u gornjoj zoni po tome kako se o, ocenjuje rad lokalne samuprava u Pirotu, kakav status Pirot ima u vladi Srbije i u diplomatskim krugovima. I evo, ako vi vidite da je Pre nekoliko dana bilo u Pirotu četiri, pet ambasadora u istom momentu. Dakle, bio je ambasador Belgije, ambasadorka Izraela, ambasadorka Australije, koja je već naš tradicionalni prijatelj, ambasador Indonezije, supruga američkog ambasadora, supruga Sema Fabricija, koji je trebao uh -huh. da dođe u Martu, ako se svećate, pa je otkazao zbog vremenskih uslova, jer uh -huh. baš ta nedelja u Martu su pale velike količine snega i u Srbiji, kod nas nešto manje delegacija italijanske asocijacije koja se bavi proizvodnjom sira koja je ponudila našu mlekarsku školu da u Turinu u, na jesen bude njihov gost evo to je odmah jedan mm -hmm. dobar rezultat iz te posete dakle ako sve te ljude imate u jednom danu u Pirotu, to je već dokaz kakav Pirot status ima u diplomatskim krugovima pored toga znam da ćete da me pitate sigurno bio je i francuski ambasador koji organizuje primjer 14. jula Bili smo na prijemu u Ruskoj, u Ruskoj ambasadi 12. juna, dakle pa nekoliko dana i naravno dobili smo poziv za posjet u Američkoj ambasadi 3. jula ove godine. Dakle, ako sve to zaokružimo, mislim da je Pirot ima izuzetno dobar uh, status, a naravno to centralne vlasti počeši od predstavnika Republike do premijera u svojim presklipinzima takođe imaju i mislim da je sve to dobro. Uh, Pomenuli smo i ovu kinesku delegaciju, uh, nekako da pokušamo i da približimo našim uh, gledalcima kako zove ti razgovar. Da se oni interesuju za svoje su narodnike, s obzirom da u Pirotu ima sada već doista dosta kineza, ima dosta kineskih radnja, što nije nikakva tajna? To smo i zaboravili, tog istog dana je bilo delegacija iz Šangaja, 15 uh, ljudi u poseti. Oni nisu bili ispred Ministarstva spoljnih poslova mm -hmm. ili ambasade, pa nisu razgovarali o svojim su narodnicima. Inače, kada razgovarate sa nekim iz ambasade, naravno da se oni interesuju. Mm -hmm. I uvek se trudimo da neko ko je iz te zemlje a, a pristan u Pirutu, bude u, u poseti. Kao što je bio kad je bio ambasador Francuske, ili kao što uvek imamo nekoga kada do, dolazi ambasadorka Australije koja je, na primjer, otvorila hotel, dobro se zna i sa organizovali smo večeru sa vlasnikom Bobi Panorame. Kao što smo sada, uz prisustvo ambasadorka Izra, Izraela, doveli jednu našu prijateljicu koja živi trenutno i radi igra rukomet u Izraelu da sa njom popriča i tako dalje. Tako i sa kinezima. Ali mm -hmm. ovog puta ovi ljudi iz Šangaja su došli iz Free Zone, dakle slobodna zona Šangaj, koja je žela da uspostavi jednu inicijativu sa slobodnom zonom Pirot na preporuku Ministarstva financija, odnosno uprave za slobodne zone. To je naravno poziv koji se ne odbija. Sa druge strane znamo šta je Šangaj, koliko je on razvijen odnosno i ne znamo dok ne <laughs> da vidimo, samo znamo iz priča i iz nekih vesti i ta saradnja samo može da bude jedna stepenica više u našim mogućnostima. Šta će od toga biti u narednom periodu vidjet ćemo, ali ljudi su došli da vide piro, da vide slobodnu zonu, da vide naše iskustva, da potpišu memorandum o saradnji, a iz tog memoranduma često se dešavaju i dobre stvari. Nekad ti memorandum i ostanu mrtvo slovo na papiru, ali nikada ne mogu da štete, mogu mm -hmm. samo da budu dobro. To je bio razlog, zato što su tog jutra bili i Kinezi u Pirotu. Ovo jutro si imali smo uključenje u naš jutrnji program gde su predstavnici Koridora 10 rekli da očekuju da tokom ovog leta u potpunosti bude završen ovaj krak Koridora 10 koji bi išao od Niša do Bugarske granice. Postoje najave da će sledeći nedelje Pirot posjetiti i, i Zoran Mihajlović, dakle, i onaj najteži potez koji nije na teritoriji grada Pirota, dakle, taj potez Mancarevo, takozvani, koji je iznad Bele Palanke, praktično spušta se od Sićeva, bi trebalo da bude gotov. Očekujete li gužbe tokom leta u gradu, s obzirom da počinje i turistička sezona, znamo da veliki broj ljudi ide što u Bugarsku, što u Tursku, što u Grčku? Pa ja se nadam da će zaista koridor 10 konačno biti kompletiran, sa obižnom da se on pušta u deonicama i sa obižnom da su više puta ljudi najavljivali da bi bilo dobro da pre neke turističke sezone mm. on bude uh, u funkciji. Koliko vidim i ova turistička sezona će biti preskučena, ali, bože moj, bit će sledeće. Bitno je da on bude završen. Uh, mislim da Ima dosta tranzita i sada kroz Pirot ima dosta posetljica. Evo i sve ove diplomatske aktivnosti koje mm -hmm. smo navjeli, svi ljudi su došli večer pre toga, čak i ovi kinezi, pa su mi svi rekli da su večerili u jednom restoranu, spavali u jednom uh, prenoćištu hotelu, mm -hmm. ručali ili ručkovali u drugom restoranu. Znači, već je i to neka velika propratna aktivnost pozitivna. Uh, prošetali gradom, videli uređeni grad, grad, na primjer, kinezi su baš istakli kale, srednjovekovno utvrđenje, Jeste su to možda male dimenzije u odnosu na njihove perspektive, ali sve u svemu dobijamo pohvale. Sa te strane, naravno da nam Koridor 10 mnogo znači, više puta sam to rekao, e, pored toga što ubrzava protok ljudi i tranzit, ubrzat će i e, protok kada mi idemo ka Sofiji mm -hmm. ili ka Beogradu, ja mislim da je taj tranzitni mm -hmm. turizam zaista otvara i propratne poslove. Pre svega tu su moteli, evo bit će i naplatnih stanica, benzinske pumpe koje će se sagraditi u nekom narednom periodu. Naše ljudi već su zapušljeni tu negde oko koridora i na naplatnoj pumpi, odnosno stanici u Dimitrovodu, bit će to i na drugim objektima, bit će usputnih prenoćišta, bit će baza za održavanje puteva, taj put mora da se održava, kosi, bankine, ograde i tako dalje. Dakle, infrastruktura, još mnogo odavno Od poznato još u obnovi Amerike i Nemačke posle drugog svetskog rata, javni poslovi i infrastruktura donosi masovno zapošljavanje, a propratni efekti jesu poboljšanje imidža tog mesta, povećana dostupnost i ono što vi svi pričamo oko investicija, znači povećani nivo investitora za grad. Ako ponu, budemo pričali na tu temu, mislim da smo mi mm -hmm. i tu daleko odmakli i da problem nezaposlenosti već u Pirotu nije toliko veliki koliko je problem pronalaska kvalitetne radne snage. Ja sada volio bih da se vratimo i na prethodni intervju koji smo imali, dakle to je bilo krajem godine kada smo sumirali neke utiske iz prethodne 2017. godine. A, vi ste tada najavili veće ulaganje u IT sektor. Umeđu vremenu, o, Pirotska gimnazija je dobila jedno odelenje koje će se direktno baviti programiranjem, tu je i tehnička škola koja će takođe imati svoje džake, bila su već polaganja za ove učenike osmog razreda koji su zainteresovani za sve to, polaganja su bila u Nišu. Kako ste zadovoljni kako se odvija čitava ova priča? Tu je moralo i ministarstvo ipak da pomogne. Naravno, dakle, ta priča oko obrazovanja je potpuno kompatibilna sa našim nekim ciljevima i pogledima na razvoj Pirota. I ja sam više puta rekao da nama u narednom periodu trebaju zanimanja koje su malo bolje plaćena. Trebaju nam je zanimanja koja su radno-intenzivna, to znači veliki broj e, radnika može da nađe zapošljenje, kao što je trenutno tekstil, gde vi imate problem ne više sa poslodavcima koji žele da uposle, mm -hmm. nego sa radnicima. Dakle, nekoliko poslodavaca počeo od najvećeg trenutnog ili koji želi da bude najveći, to je Emi Roljo, koji je kupac 1. maja, on ne može da zaposle toliko radnika koliko oni žele da rade kod njih. Mm -hmm. Dakle, poslodavac traži radnike, a radnika na tržištu nema. Imamo situaciju da je jedna bugarska firma otvorila pogon u slobodnoj zoni, želi da postavi drugu smenu, a druga bugarska firma je najavila odlazak zbog toga što radnici ne zadovoljavaju produktivnošću. Mm -hmm. Dakle, za te radno-intenzivne grane već imamo problem broja radnika, ali ja kažem da nam treba i taj nivo poslova malo bolje plaćenih, a to je pre svega IT sektor i to su zanati koji će sigurno biti u narednom periodu dobro plaćeni jer su deficitarni koji prate delatnost uh, Tiger Tires. Evo i u poseti ove firme JLB Francuske mm -hmm. koja radi pre svega za Michelin su nam istakli veliki problem deficita kvalitetne radne snage i to ne da kažem obrazovane u smislu visoko obrazovane, nego viša srednja stručna škola, ali koji znaju ljudi da bratoju ovim novim CNC mašinama i koji su zainteresovani za rad u tom sektoru. Dakle, suda će se pojaviti deficit radne snage, a sa druge strane, kad vidite na birovu ima dosta nezaposlenih, mm -hmm. ali nažalost kad im pogledate strukturu e, najviše tih koji su na birovu gotovo da nema nikakva znanja, nažalost kažem, ni u obrazovnom smislu i starostna struktura isto nije baš pogodna u jednom delu. Tako da smo pokrenuli malo i razgovor o toj drugoj strani medalje. Kako da te ljude e, obučimo i da im damo dodatno znanje. Ako je formalno obrazovanje kasnilo, da vidimo da li možemo neformalnim obrazovanjem. Pa neformalno obrazovanje fali i u tekstilu. I ja se nadam da ćemo progurati tu neku priču zajedno sa nacionalnom službom, da organizujemo kurseve za ljude koji žele da rade u tekstilu. Emir Oljo je izrazio e, jasno njegov stav da će ponuditi i nama prostoriju za obuku, da će tu prostoriju opremiti mašinama i da će dati materijal, što je mm -hmm. velika pomoć. Drugi neki nivo obuke nam fali u то i to i kod konobara, recepcionera i kuvara. Ja sam imao jedan sastanak sa ljudima iz ugostiteljstva koji su takođe istakli potrebu za takvim kadrom. Uh, kandidovat ćemo i u okviru projekta EU-PRO uh, projekat ekonomske škole za izgradnju specijalizovane radionice za obuku konobara i kuvara, s obzirom da oni sad to u okviru škole nemaju. Malo možda skačem sa teme na da, temu, okay. ali mislim da pratim neku, mm -hmm. neku ideju u vodilju. I ono mm -hmm. što ste me pitali tekozi oko IT sektora i tu smo uh, najavili izradu strategije za razvoj IT sektora u Pirotu, odvojili smo 2,5 miliona dinara. Ali smo trenutno odložili raspisivanje javne nabavke za obrađivača ili izrađivača strategije zato što smo sličan program, ne sličan nego isti, ponudili u okviru programa prekogranične saradnje, u okviru konkursa, uh -huh. gde smo sa matematičkom gimnazijom iz Montane konkurisali i sa naše strane bi trebalo da se radi, radi strategija za IT sektor, ali i čitav niz obuka za IT sektor. Također smo preko Kancelarije za mlade i preko ZIP centra, spremni da konkurišemo u okviru projekta koji je raspisala uh, ministar bez portfelja, Nenad Popović koji se mm -hmm. bavi uh, novim inovacijama i razvojem, da naše, naše prostorije u sportskoj hali K napravimo baš prilagodljive ljudima za obuku u IT sektoru i za rad u IT sektoru. To na engleskom zvuku kažu co-working space, odnosno prostor za zajedničko delovanje mm -hmm. i zajednički rad, mm -hmm. ali malo Mm -hmm. ili više, malo više, na nekom višem nivou opremljen, a u tom prostoru gde su ranije bili koncerti da napravimo i jednu, jednu učionicu za, za edukaciju i za obuku. Ja sam razgovarao i sa direktorom Akademije za uh, javni sektor, odnosno za, za obuku u javnem, javnom sektoru, da ponudimo takođe taj prostor za obuku javnih službenika, jer i njima nedostaje mm -hmm. znanja, Ja sam siguran da mnogi ljudi učavaju da broj radnika u lokalnoj samupravi je sve vreme isti ili se smanjuje, a sve više imamo posla i angažovanja i sve veće očekivanja. Dakle, i oni ljudi moraju da se obuče i edukuju i zato smo i u jednom programu koja, koji finansira švedska vlada preko stalne konferencije, a to je upravljanje ljudskim resursima, da i na neki način možemo mi kao lokalna samuprava da ispratimo sve ove promjene i sva ova dešavanja koje su oko nas. I kao što vidite, to je vrlo kompleksna stvar. Obrazovanje, obuka, poslodavci, nacionalna služba za zapošljavanje, formalno i neformalno obrazovanje, to je vrlo jedna teško upipljiva, amorfna stvar, a vrlo kompleksna i na kraju vrlo važna, jer ćete edukovati ljude koji rade za mali novac ili neko ko može da ponudi znanja kompetencije i vištine za veći novac. Kad već pričamo o obrazovanju, um, da vas pitam je to, koliko ste pratili šta se dešavalo sa pirotskim srednjim školama, s obzirom da sada škole su u obavezi da praktično na kraju svake godine uh, šalju zahteve ministarstvu da im odobrava koje će uh, u obrazovne profile upisivati tokom uh, sledećeg godine. Nažalost, to se dešava i zbog toga, zato što ima sve, male, sve manje dece. Prirodni prirodni je takav, a, kakav je, ali koliko ste pratili, mogu li piroćanci da budu zadovoljni ponudom koju imaju pirotske srednje škole? Pa ja mislim da relativno mogu. Dakle, mm -hmm. zbog broja profesora koji se bore za zjake iz straha da ne ostanu bez posla. Sa druge strane, ministarstvo je malo tu rigidno, lako možda donosi neke odluke oko ukidanja odeljenja. Mm -hmm. Stalno ste u, u nekoj vrsti tenzije, da li ćete upisati dovoljan broj džaka, pa da li će ti profesori imati koga da uče, a samim tim imati i zarade. A tržište i život nam nešto drugo. Tako da su nam često obrazovni profili zastareli i ne prate stvarnost. Mm -hmm. e, neko kaže, ajde da vratimo uh, tekstilno obrazovanje u škole. A ja kažem, a ko će to da upiše? Prvo imali interesovanje, mm -hmm. daj Bože mm -hmm. da ima. Drugo, dok to odobri ministarstvo, prosit će par godina. Ključni predmet, ključni problem, ko će predavati sve da. to? Da li mi imamo spremne nastavnike koji će u, te, u tehničkoj školi to predavati? Da li imamo spremnu uh, praksu? I na kraju proći će jedno 4-5 godina. Dakle, treba raditi na tome, ali ja to vidim kao proces paralelno neki koji nije baš brz i zbog toga sam predložio neformalno obrazovanje. Mm -hmm. I zaista je u tim obrazovanjima profilima vrlo teško uskladiti tempo života i potreba sa stvarnošću. Pogledajte šta se dešava sa fakultetima. Mnogi fakulteti, profesori na mnogim fakultetima imaju zaradu od broja studenta. I onda oni vuku studente za rukav, nude im neka zanimanja, odlažu problem zapošljavanja i vi sad imate neki, neku ludu statistiku da 52.000 srednjoškolaca u Srbiji završavaju srednju školu, a 48.000 će upisati fakultet. To je stvarno da, da, da. nezamislivo, bar do pred deseta godina je bilo nezamislivo. Jer, okej, okay, veliki broj ljudi neka upiše fakultet, ali zaista potrebno je negovati neka radna znanja i zanimanja koji sa srednjom školom mogu da nađu zapošljenje. Da, odmah posle završenja. A to je, znači, odlož, odla, odlažemo problem zapošljavanja za par godina, zato što smo omogućili da se formira veliki broj fakulteta sa ne znam kakvim obrazovnim profilima. Uslovili smo im plate od broja studenta i oni vuku studente za rukav. Vi ste počeli da, da slušate neke ozbiljne fakultete koji kažu samo dođite kod nas, nisu to više oni isti programi, nisu to oni više isti nasnici, u, u smislu mm. mnogo se lakše završava. Lakše završa. se provozi. Šta se dešava sa našim obrazovanjem, mislim, nije moje kompetenca mm -hmm. baš da pričam, o tome treba da vodi računa pre svega ministar po pa sve institucije ispod toga. Mi vodimo računa o, o uslovima u kojima se djaci školuju i mislim da su ti uslovi značajno popravljeni, pre svega zbog saradnja sa državom, zbog saradnja sa kancelarijom za javna ulaganja. E, škola 8. septembar je potpuno renovina, re, renovirana, škola mladost takođe. Dogovorili smo se da u školi mladost uradimo i projektnu dokumentaciju za izgradnju fiskulturne sale i to će biti realizovano. Odobrena je već projektna dokumentacija koja je dosta trajala oko preruđenja osnovne škole Sveti Sava. Došli smo do cifre 180 милиона dinara koja će figurirati prilikom javne nabavke, kao što vidite, to je ogromno ulaganje u školu Sveti Sava. Očekujemo skoro svakog dana da nam se odobri odobri raspisivanje javne nabavke za gimnaziju i tu će ulaganje biti sigurno reda veličine 150 милиона dinara. Dakle, na naše škole će sve biti na izuzetno visokom nivou kvaliteta što se tiče uslova rada, što se tiče nastavnika, profesora, obrazovnih profila, na to mi kao predlažemo, to je neki naš blagutice, ali ne utičemo i ne odlučujemo o tom. A, a sada da, kad smo već počeli o radovima da se vratimo na ono što je striktna ingerencija lo lokalne samouprave, o, proleći i leto su nekako oni meseci kada se najviše radi na tim nekim takozvanim infrastrukturnim radovima, dakle kada se sređuju ulice, uh, sve ostalo. Vi ste još maja, pa možda čak i aprila počeli da obilazite određena gradilišta na teritoriji uh, grada Pirota i uh, u opštine. Kako ste zadovoljni, kako se sada ide? Ja samo još jednom želim, mada sam to, čini mi se mm -hmm. u poslednje vreme govorio, da kažem ljudima da proces pripreme jedne investicije je u u novije vreme, dakle, kada uslovljeni svim zakonskim rešenjima, dosta dug. Dakle, od rešavanja imovinsko-pravnih odnosa, evo ja to navodim kao primjer ulicu Kirala i Metodije koju smo hteli, imali namjer da radimo još pre tri godine, tek je sad radimo, zato što su se imovinsko-pravni odnosi rešavali unazad dve, tri godine. Na to nismo mogli da utičemo, ljudi koriste svoja legalna prava. Do izrade, do izrade projektne dokumentacije, Često u projektnoj dokumentaciji se prave greške, rade živi ljudi i projektna dokumentacija je takođe predmet javne nabavke, pa nekad neko ide sa dumping cenama i to stvara druge probleme, pa tehnička kontrola, pa izdavanje svih uslova javnih preuzeća, priključka na drugu infrastrukturu, pa izdavanje građevinske dozvole, pa predviđanje tih novca u budžetu, pa raspisivanje javne nabavke, pa početak posla. To želim da kažem ljudima zato što često na terenu se susrećem sa rečenicom, e sad ste ovde, ajde završite još i ovo bi vrlo lako, ali treba da. prethodno rešiti sve ovo što sam pomenuo. A e, znajući sve to, mi smo dosta novca izdvojili i izdvojamo za projektno-tehničku dokumentaciju i jednostavno čekamo projektante, požurujemo ih da završe posao. Da bi što je moguće više uradili na terenu. Generalno mislim da će ova e, sezona biti dosta dobra što se tiče investicija. Mislim da će sledeća biti još bolja, s obzirom na to da smo pokranili masu projektne dokumentacije koje se radi, nešto će biti već za ovu godinu, mnogo toga će biti za sledeću. Moja želja je da imamo što je moguće više projektne dokumentacije sa projektima razne vrednosti, od nekih 100-200 hilja dinara, što možemo da kažemo da je zaista mala vrednost, do stotinu i više miliona dinara, što možemo da kažemo da je već srednja ili velika vrednost, da bi mogli da računamo i na naš budžet, na konkurse ministarstva, na konkurse uh, drugi, drugih izvora finansiranja kao što je ovo sad EU PRO, da bi bili spremni. Ko nema projektnu dokumentaciju, može samo da gleda belo i da kaže, mogli smo i ovo, mogli smo i ovo. A pored toga i javna proizvodica, mislim da imaju svoje obaveze, izvršavanje svojih planova <coughs> i ona, sva javna proizvodica se trude da rade što je moguće bolje. Javne nabavke su usko grlo kod nas u opštini, zato što samo dva, tri čoveka sprovode javne nabavke i oni nisu u mogućnosti da ih sprovedu onoliko koliko mi namisimo. Dakle, Stavno ja kad... se javljaju neki problemi, ajde, pričat naravno o, i o infrastrukturnim radovima, ali znam da je sada grad Pirot postao vlasnik celokupne imovine svih javnih uh, preduzeća. Što I, od, od, I osnovni škola, na primjer. Da je. To jesu so, problemi, realno. Uh, Direktori javnih preduzeća ste žale što im, da im to one mogućeva neki normalni rad koji su imali uh, pre toga? Pa to je donela država, mi na to ne možemo da utičemo. Mm -hmm. Ali jeste, meni je malo bilo bez veze. Na kraju jesmo mi osnivači, mogli smo i kao osnivači da upravljamo tom i imenom, nismo morali da postanemo vlasnici. Da Ostalo ovdje... mi da... imeno to upravni odbor koji kontroliši. Pa i direktore i upravni da. odbor. Dakle, ne znam što je to država donela, valjda zbog povećanja kapitala države, kao države, uh -huh. a ne, javnih predvesija koji mogu u jednom trenutku da budu i predmet možda privatizacije, poluprivatizacije, ne znam š, čega sve. Uglavnom, da se vratim na ovo, mi uh -huh. e, imamo usko grlo u javnim nabavkama zato što mali broj ljudi sprovodi javne nabavke, a ogroman broj javnih nabavke. Vi samo vidite ili mi pričamo samo o investicijama, a pored toga je, su javne nabavke za usluge, za dobra, za proizvode, da bi kupili tonare za štampače, morate spraviti javne nabavke i tako dalje. I mi smo potpisali ugovor u toj želji da poboljšamo brzinu sprovođenja javnih nabavki sa direkcijom, odnosno sa preuzećem za planiranje i upravljanje putevima koji imaju jedan svoj sektor i prenali smo im negde 20-30 javnih nabavki da oni to sprovode u narodnom periodu. Ali to je problem kadrova i stalno si taj problem kadrova e, prisutan u Pirotu neke poslove kao što sam sad rekao pa i još mnoge druge u nadzoru, u projektovanju, u planiranju, u sprovođenju su prisutni. Biće sve prisutnije uh -huh. u Pirotu zato što se stepen poslova povećava, a zakonodavac kaže, vi ste dobri, efikasni, ne trebamo više posla. Pa kako nam ne treba više posla? Evo broj evo, radnika na poslu. Evo broj radnika u vodovodu se od 110 115 manjuje na 89. Pa kako može da se zadrži isti stepen aktivnosti u investicijama ako imate manji broj radnika? Kako oni sad, oni sad to rešavaju? Tako što angažuju radnike pre svega fizičke preko agencije. Ali to nije rešenje kada trebate da imate visoko kvalitetnu radnu snagu koja treba da kontroliše te ljude koji mm. rade u agenciji. Dovijamo se, snalazimo se, ali ja mislim da je naš permanentni zatak i ja to stalno napominjem utrokom na sastanku direktora javnih proizveća, da je naš permanentni zadatak da nivo investicija i kvaliteta javnih usluga održimo na visokom nivou koji su, na koji smo ljude naučili. Njima sad to izgleda prirodno, nama je sve to teže i teže, možemo da se žalimo, niko neće da, da kaže bravo, ali cilj je da nivo kvaliteta javnih usluga u Pirotu, svih javnih proizvjeća i nivo investicije bude stalno na visokom nivou. Bilo je nekih sedamstotinak, čini mi se, zaposlenih u Pirotu, u Pirotskoj lokalnom samoupravi. Ako da ubavio, uzmete i vrtić, ne, ne, ne. i kulturu, i tako dalje, i tako dalje. Samo sa, u samoj... smanjio red... taj broj to... Pa smanjio se, os... generalno mm -hmm. se smanjio. Pazite, tu i tamo svako nekad ode u penziju. Da, A vi ste za, zatvorili način ovaj, mogućnost novog zapošljavanja. Neko, ne daj Bože, dožive nesličan slučaj, neko nađe drugi posao, ako mu odgovara srećno mu bilo, ali ukupan nivo ovaj se smanjuje. Mm -hmm. Ja sam više puta to i ranije pričao. Ajde mi možemo o, čistačice u svakoj od javnih ustanova da uzmemo preko agencije, preko javnih nabavki, kao što smo i sad mi uradili. Da. Ali kako vaspitačice da uzmemo? Evo, kako da e, veći broj grupa oformimo i da rešimo e, red čekanja koji imamo u nekom malom broju, ako neko ne da da zaposlimo vaspitačice. I e, kažite mi gde u svetu vaspitačice mogu da se uzmu preko neke agencije ili da, ili da raspišete javnu nabavku za obavljanje usluga mm. vaspitavanja deca. Da. Mislim da je to blesava situacija. Pogotovo što sad želimo da i uložili smo novac za sređivanje vrtića, dakle sredićemo prvomajski cvet, kandidovaćemo potpuno uređenje prvomajskog cveta na konkurs e, za mere popu, e, populacijne politike koji vodi Slavica Đukić. Nadam se da ćemo potpuno to rešiti. Promenili smo grejanje. Želimo da proširimo kapacitete vrtića Bambi, Lane i Nevena. Dakle, želimo da stvorimo tehničke uslove i prostorne uslove da svu decu primimo. Da napravimo, ako treba, i grupe po selima, ali kako to da uradimo sa ovim brojem vaspitača? To je problem koji trenutno razrađujemo. Da se na infrastrukturne radove, šta je ono što izdvojate kao najveće investicije koje će se raditi tokom leta? Pa mi smo se trudili da ove godine dotaknemo svako naselje na neki način mm. i da e, proširimo e, radove na teritoriji čitavog grada. Dakle, nema velikih kapitalnih investicija vrednih, ne znam, milijona ili dva milijona eura. Možda je jedno od najvažnijih proširenje, odnosno probijenje ulice Kirilo i Metodije i sigurno će u oblasti škola biti preko milijona eura investicija, ali zato će skoro svako naselje, svak, skoro svako... Selo, imati nešto od radova, na promjeni vodovodne i kanalizacijne mreže, na asfaltiranju, na popravci lokalnih i nekategorisanih puteva, na izlaženje u susret za aktivima mesnih zajednica, na odobravanju javnih radova, dakle, veliki broj manjih poslova, tako bih ja to nazvao mm -hmm. za ovu godinu, nešto se slično priprema i za sledeću godinu, dakle, Čuli smo predstavnike mesnih zajednica, čuli smo predloge mojih pomoćnika koji su zadrženi za mesne zajednice, čuli smo predloge mojih pomoćnika koji su zadrženi za rad sa javnim preuzećima, čuli smo predloge e, javnih preuzeća, čuli smo predloge odbornika i mnogo gotovo, ajde da ne kažem sve, ali mnogo od toga pretočilo izradu projektne dokumentacije rešavanja imunijskih odnosa. Mnogo od toga će se raditi ove godine, mnogo toga će se raditi sledeće godine. Nema velikih kapitalnih investicija kao što je izgradnja bazena, ali zato sam i rekao i prošle i prepuše godine, trudit ćemo se da stignemo asfaltom do svake kuće, pripremamo da vrše rešavanje projektne dokumentacije za izradu otvorenog bazena, koji će vjerojatno biti preko puta na onoj travnatom terenu, odnosno na onom terenu koje sad ne liči na ništa, preko puta zatvorenog bazena i uh, stadiona. I to će biti neki projektat koji ćemo pripremiti možda za 2020. godinu. Hoćelite zašto para pitao nas ovo s obzirom da pre да, nedelje mislim tak 20 dana bio sam u Vranju, razgovarao tamo sa nekim ljudima, oni kažu da imaju problem sa punjenjem budžeta. Kakva je situacija kod vas? Pa mi mislim da smo ina to navikli, mhm. Mm naša a, situacija je finansijski stabilna. Znači mi smo gotovo dnevno likvidni sa nekih 300 milijana dinara na računu, a pri tome račune koji stižu, bilo da su male neki troškovi materijalni za škole, bilo da su radove koje plaćamo izvedjačima radova, plaćamo bukvalno u roku od 7 do 10 dana. Ne čekamo onaj rok od 45 dana koliko je maksimalni. Imamo trenutno problem i tu sam ja malo ljut, ali ne mogu ništa da promenim, i na Ministarstvo financija i na zakonodavca, jer su mnoge mesne zajednice koje su u proteklom periodu bila, bile važeća i samostalna pravna lica napravile koje kakve račune i vi ste ih od prošle godine prebacili kao indirektne korisnike budžeta Pirota. Mm. I sada su nam obustavljeni transferi i proverio sam u ministarstvu u obustavljeni su transferi za preko 120 lokalnih samouprava zbog toga što su, kažem, mnoge mesne zajednice pravile šta su pravile, a onda je sad sve to nama na teret. A šta su radili? Nisu plaćali račune za struju, račune za vodu, pravili su zakup. Evo, da ne nabravim mesne zajednice da se ljudi ne osjetite mm -hmm. prozvanim, ali plaćamo uveliko njihove troškovi. I sad ja kažem e, ministru ili zakonavcu, alo ljudi, pa ide da mi napravimo neki problem gde će vam MMF stopirati kreditnu liniju. Pa, smo mi krivi ili neko drugi. Kako možete da nama zaustavite transfere ako je mesna zajednica ta i ta ostala dužna za struju iz perioda 2011. Mm -hmm. Kad mi veze sa njim nismo imali. Šta ćeš, evo to tako je, znaš. A ovi mangupi iz EPS-a su se lepo setili da preko mesnih zajednica, odnosno tereta lokalne samuprave, naplate sve stare račune. I sad evo, čistimo te račune, čistimo i stalno izbija nešto novo izbio neka blokada iz 2011. za neki zakup. Ja kažem, ovoj načelnici Jagoda, šta je ovaj, ovo je kraja čoveč. Znači, ne može neki predsjednik mjeseca zajednice od sada pa nadalje da pravi računa bez nas. Ali koji ih je pravio u prethodnom periodu, pa onda je to njihov problem. Ali kažem, to su neke stvari na kraju koje ćemo mi da pokrijemo, ali su stali transferi i neki lokalni samopravi bukvalno dišu na škrge. Neki ne mogu da, da plate mm svoje tekuće račune pa će ponovo upasti u kašnjenje, ponovo po ponovo трансфера. transfera. Neki ne mogu da плату. prime platu, mi sve to možemo, ali nećemo da da dozvolimo da nam bude obustavljeni transferi i tu sam lud što vi obustavljate transfera, pa to su naše pare. Kad se primi zarada u Pirotu, pa Tegartajska veliki korisnik kad isplati zaradu, deo pripadajućih prihoda koji ide lokalnom samoupravi sa kojim pravom vi to zaustavljate? Sa pravom zato što ste se setili i sve se češće se sećate da u zakonu kažete ako ne uradi to i to lokalna suprava, opustavit ćemo transfer. Ej, alo, aj manje mi sa tim više. O čemu onda pričamo? Da je decentralizacija. Či novac koji se ovde zarazuje i transferi koji su predvizeni lokalnim supravima distribuirajte, insistirajte na finanskoj disciplini, ali drugim metodama, a ne to, e, eh, sad ćemo uvijek da zaustavimo transfera. Već sad kad pominjate te praktične probleme, a, da vas pitam, a, pričao sam prošle nedelje sa jednim prijateljem koji kaže da je imao problem sa starijim sugrađanima, on živi u jednoj zgradi u centru grada i kaže dogovorili smo se da sami sredimo zgradu, da se to kreće, da se sredi. Međutim, pojedini ljudi su čuli da je na medijima najavljeno da će se raditi energetska efikasnost zgrada u centru zgrade, tako da oni ne moraju da odvaju sredstva, nego će to uraditi lokalna samoprava. A pa nije baš tako. Ja sam u Bilozići jednu ulicu Svetozara Markovića. Ima i takvih ljudi, to sam siguran. Potpuno, ima, su... ima, ali kažem, ali nije baš tako i ne treba ta, tako ljuti da shvate. Ja sam imao jedan razgovor, po meni koristan, ne znam da li je za tog čovjeka bio koristan, kad sam u Bilozi ulicu Svetozara Markovića, kad mi je dobacio da ovaj, se ispred moje zgrade eh, redovno zaliva travnjak i da bi njihovo dvorište izgledalo bolje da se tako radi. Ja sam onako bio zatečen, I rekao sam, da izvinite, ali travnjak nije ispred moje zgrade, nego ispred zgrade koje, nekoliko zgrada koje žive u tom potezu i to je javna površina. I mi uređujemo javnu površinu. Ono što je u zgradi i u samom okruženju zgrada je vlasništvo stanara. I oni se dogovoraju kako to uređuju. Vaše dvorište je dvorište zgrade. Ima vas tu 30, dogovorite se kako ćete urediti zgradu i održavajte zgradu. Jer kod, evo, vašeg snimatelja u nosici albanske spomenice, kod kuće ne uređujemo dvorište nego uređujemo ulicu ispred dvorišta. Kod njega ne uređujemo fasadu, kod njega ne uređujemo krov, kod njega ne menjamo e, toplotne izolacije. A i vi iz zgrada, i mi iz zgrada ne očekujemo previše od lokalne samoprave. Jer je to pre svega zaduženje kućnog saveta, odnosno sada upravnika zgrade. I zbog toga smo mi doneli minimalne cene, gde upravnici zgrade treba da naprave plan investicijonog održavanja i tekućeg održavanja. Dakle, zgrada treba da bude kao kuća, ali i zajednička kuća. Tekuće održavanje, to je čišćenje prostorija, popravka kvarova, investicije održavanje, popravka nekih većih kvarova, pa čak i sanacija fasade i krova. Sa druge strane, znajući za velike finansijske probleme koje većina naš, naših građana ima, i zbog nemogućnosti dogovora, jer čim imamo tre-tri vlasnika stana, teško je popraviti nešto. Da, da, bro, ja sam od da, toga znam. svestan. Mi smo predvideli novac i ja mislim da je konkurs ovih dana završen, za podizanje energetske efikasnosti objekata. A to znači da ljudi u zgradi koji su bili složni, izdvojili novac za izradu projektne dokumentacije, sada mogu da se kandiduju za saniranje fasade, odnosno za obnovu fasade, gde ćemo mi dati, čini mi se, ogromnu ogrom suvenciju do 80%. Ali smo prvo zadužili građevinsku inspekciju da napravi zona, zone u gradu, da vidimo koje su zone najugroženije. Koliko sam dobio informaciju, najugraženije zone što se tiče fasade jesu u naselju Češalj, a to je ulica Kneza Miloša, brojevi 2, 4 i 6. Ko ima projektnu dokumentaciju, može da računa na finansijsku podršku grada, ako po nekom rangiranju bude prvi. Oni koji nemaju, neka budu složni, pa neka se kandiduju za izradu projektne dokumentacije, pa ćemo sledeće godine izdvojiti novac i za njih ali takođe pokušavamo da razradimo način kako da pomognemo i vlasnicima kuća, da takođe pobješuju svoju energetsku efikasnost. Zbog čega se toliko vezujemo za energetsku efikasnost? Da to isto ljudima bude jasno. Uveri smo klimatskih promjena. Pogledajte, teže se čini mi se živi leti nego zimi. Više nam, više nam energije treba za rasklazivanje nego ne, za zagrevanje. Ako pobješamo energetske uh, karakteristike objekta, treba da trošimo manje struje ili zimi treba da trošimo manje mazuta. A to znači da trošimo manje fosilnih goriva, a to znači da imamo manje ugljen dioksida u vazduhu, a to znači da smanjujemo utjecaj klimatskih promjena. Znači sve je vezano, na kraju krajeva znači da i manje novca dajemo za mazut, pa nas jeftinije košta grejanje. Dakle, ulaganje u energetske e, karakteristike objekta su svi na dobitku. Pored toga, kada sanirate zgradu, ona lepše izgleda, pa je na dobitku i ceo grad. Dakle, poruka je ljudima da se u zgradama ili molba ljudima dogovore šta je to najminimalnije što oni mogu sami, a velike probleme, iako zaista čini mi se uh, smo na neki način onda nepravedni, favorizujemo ljude koje žive u zgradama, ali na kraju krajeva zakon nam je to dozvolio jer kaže da je zakon o stanovanju ulaganje u javne zgrade javni interes, dakle te ljude sa velikim problemima molimo da urade projektnu dokumentaciju, da prate naše konkurse i da im onda mi pomažemo. Ne znači da smo mi obavezni, to hoću da kažem. Mm -hmm. Obavezni ste pre svega vi stanari, mi stanari. Ali u nekim većim problemima smo spremni da pomognemo. Jel se živala čitava priča sa upravnicima zgrada? Jel se javljaju oni sada već u gradsku upravu, reaguju na sve to? Pa vi, vi u Pirotu, odnosno mi u Pirotu imamo samo tri profesionalne upravnike. Mm -hmm. Jer je Prirodna komora Srbije preko regionalne prirodne <laughs> komore, izdavala sertifikate, pri, uh, upravnici su morali da prođu obuke i samo tri profesionalne upravnika koje možemo da angažujemo za zgrade u slučaju postavljanja prinudne uprave. Uh -huh. I koliko ja znam... Gde nekih, stanari sami ne mogu da se dogovore. Da, u nekih šestdesetak zgrada ćemo postaviti prinudne upravnike, dakle svako će dobiti po 20 zgrada. U ostalim zgradama gde su se stanari dogovorili i na vreme u zakonskim rokovima iz svojih redova izabrali, izabrali prinudne upravnike, oni takođe imaju isto zaduženje. Znači, zgrada sada ima svojstvo pravnog lica, a to znači u prevodu, neću da nikog plašim, ali može da uzme kredit, ali može da bankrotira zgrada. Da, A onda postoji prinudne mere i moraju da odgovaraju svojim ovinom i tako dalje, i tako uh, dalje. Moguće je da sad izvršitelji takođe naplaćuju dugove za vodu, za struju i tako dalje. Znači, hoću da kažem da je uh, Srbija kao država donela zakon koji je valjda skup nekih drugih iskustava u nameri da se bolje upravlja imovinom koja se do sada smatrala ničim. Vi u neke zgrade kad uđete to je zatrpano šutem, to je smrdi, što je št, stvarno ne znam kako ljudi dozvoljavaju da tako žive. Isključuju se sa vode jer nemaju dovoljno novca kao, nemaju dovoljno novca i tako dalje. Mi to pratimo, to je za nas novina, imamo saradnju sa upravnicima, pozivamo ih da donose ono što treba da donesu, to su planovi za investiciju na tekuće održavanje. Mislim da nije tako loša situacija od nekih 120-30 zgrada, u 120-30 zgrada je, su imenovani upravnici, mm -hmm. a ovih 40-60, koliko sam ja razumeo, ćemo u narednom periodu imenovati prinudne upravnike. A, od početka godine, bližimo se plako i a, posljednjem delu emisije, od početka godine održane dve sednice lokalne samouprave, obično se održava sednica i pred početak letnje pauze, kada treba da očekujemo to? Ja mislim tamo negde 5. 6. jula, koliko, uh -huh. koliko se sećam da smo pričali sa predsjednikom Skupštine. Održat ćemo sednicu gde ćemo doneti uh, još jedan rebalans budžeta i završni račun. Uh, usvojit ćemo uh, izmene plana generalne regulacije Pirot centar, to će biti najvažnije uh, tačke dnevnog reda. Mislim da lokalna skupština dosta dobro funkcioniše. Koalicijni partneri sa kojima obavljamo skupštinsku većinu socijalistička stranka i srpska napredna stranka i sa njima imamo dobru saradnju. Mislim da je, da je Pirot vrlo stabilan i da, je, da smo prevazišli neke uh, neke dane kada smo pred svakom skupštinom imali tenziju, nikada nismo imali problema da li ćemo imati većinu, ali smo uvijek imali neku tenziju šta će mm. biti, da li će biti eksese i tako dalje. Nismo stigli da... Ne, ne, imamo još vremena, ali... Ja ili izdravstvo... ću vam ja ostaviti pa vi mm. vidite šta sve radimo od projektno-tehničke dokumentacije, šta, šta je... Ali pa ćemo ima još, imamo još Šta, šta 15, je spisak za javne ravake i tako dalje. Aha... A... Oćemo onda prvo od toga, pa mislio sam i o Pirotskom kulturnom letu na kraju koliko su sredstva i za to namenje, ali da krenemo prvo od... Janu. Pa ne znam, ja znam da obično ljudi interesuje, evo ja ću proletiti možda šta radimo, trg Pirotskih ratnika, radi se projektno-tehnička dokumentacija, radi se projekat za industrijsku zonu 2, to je kod vašarešta za trafostanice, Save Kovačevića ulica nastavak, dakle želimo da prodržujemo ulicu i da je proširimo malo. Ulica Milevoje Manića, to je nastavak Save Kovačevića. Peron Božuratov kod prema Poljskoj Žani ovaj, železni, železnička stanica Božuratov da napravimo perone. Logistički centar, industrijska zona, takođe jedna faza projektne dokumentacije. Onda serija nekih ulica koje interesuje možda ljudi rekonstrukcije. Ulice 46. divizije, ulice Berilovački put, trotari u ulici Hajduka Veljka, uređenje trotara u ulici 6. Kolosek, rekonstrukcija javne rasvete u ulici kapetane Karanovića, uređenje parking prostora u ulici vojvode Momčila kod tvrđave Kale. I te kako nam je tamo potreban parking prostor, vidim da tamo sad ima kamiona sa drvetom, autobusa Uh, uređenje dvorišta i parking prostora u ulici Save Kovačevića, uređenje dvorišta i parking prostora u ulici Branka Radičevića, to je iza okruga. Uh -huh. Želimo da je taj parking stavimo na red da se rešava. Uređenje Keja pored reke Nišave, nizvodno od mosta Gazela, dakle nastavak Keja, nizvodno uređenje delova ulice Starina Novak, Vase Pelagića, 27. marta, za sve to se radi projektno-tehnička dokumentacija. Kad već pominjate, evo da, pošto ujavljali se neki ljudi, pa i pitaju, odmah da vas pitam, pretpostavljam da ih interesuje iza okruga, šta će biti sa starim onim garažama koje posjeduju ljudi, s obzirom da se puno tu priča o tom parkingu? Sve garaže koje su u vlasništvu grada ili gde je zemljište u vlasništvu grada će biti istrošene. Uh -huh. Sve garaže koje su upisane na vlasnike u katastru, Uhum. To je njihova imovina, zna se da je privatna imovina Svetinja i uklopit će u njihove garaže u projektno-tehnički zadatak, odnosno one će ostati, a uhum. radit ćemo parking prostor na slobodnom prostoru, gde imamo ideju da u drugoj fazi pravimo i platformu. E, hoćemo da radimo zgradu hitne pomoći, radi se projektna dokumentacija, tražimo prostor za novi poligon, pošto sam rekao da preko puta zatvorenog bazena ćemo raditi otvoreni bazen i jedno po meni, kako za sada izgleda fenomenalno, uh, otvoreno dečje igralište, otvoreni park, bit će to ponos grada novi, a onda tražimo prostor za poligon da uradimo dokumentaciju. Radi se projektna dokumentacija reko, za rekonstrukciju stare škole Vuka Karadžića, već sam rekao za sportsku salu škole Mladost. Uh, raspisana je javna nabavka za izradu projektne dokumentacije za prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice, prva faza rekonstrukcije, odnosno projektna dokumentacija je 5 miliona dinara, a ja mislim da će radovi biti najmanje 3 miliona eura, pošto se planira saniranje fasade, potpuna promjena stolarije, rešavanje mašinskih instalacija i promjena kotlarnice, a u drugoj fazi, kada obezbedimo još novac, novca za projektnu tehničku dokumentaciju i sanacije unutrašnjosti bolnice. Adaptacija čitavnice Narodne biblioteke, uređenje parkinga kod solitera Kneza Miloša, Projekt, projektovanje glavne ulice u, u selu Krupac, projektovanje uređenja kanala Rogoz u četiri faze. Vi znate da se sad radi tamo negde kod rasadnika, mm -hmm. a želimo i nizvodno i uzvodno još u četiri faze Rogoz potpuno da uredimo i ja sam promovisao tu neku ideju, nadam se da sam našao na podršku ljudi da tamo pravimo novi kej. Mali kej, mala reka, mali kej, velika reka, veliki kej, ali, veliki kej, ali mislim da će to tamo za taj deo naselja i za stanovnike takozvanog naselja bar je biti izuzetno dobra stvar i to smo odredili novac, 2 miliona dinara za izradu četiri faze projektne dokumentacije. Imamo projekat sanacija nekoliko klizišta, posle nekih većih padavina javljaju se uvek klizišta, Hvala Bogu, kao što vidite, Pirot je... Ovo godine smo super prošli. ...pošteđen nekih turbulentnih vremenskih uslova i nemamo puno klizišta, ali želimo da i to što imamo saniramo. Zip centar, nedostajuća dokumentacija za hostel, znači ne, ne, ne stižemo sve da kažemo kao što i sami Vidite, ideja je da u okviru ZIP prostora napravimo hostel, dakle neki smeštaj za mlade, za jeftinije cene, ali nedostaje neka projektna dokumentacija kao što su mašinski projekti, elektro projekti, a inače smo odvojili novac za izradu hostela. Sa obrećajnice za Lidl, prva i druga faza, mada se to već izrađuje, a ono što možda takođe interesuje ljude radi se u, u selima Rasnica i Blato, projektna dokumentacija ulica Rogoz, ulica Senjska ulica Mila, Milano Milutinovića ulica Jastrebačka ona će biti izvođena, sad se trenutno rade i zamena vodovodne mreže biće i presvučena, ali i Krakovite ulice, ulica Devet Jugovića Vidovdanska i Sremska mm. e, nastavak ulica u Poljskoj Ražani ulica 7. Juli, ulica u Nišovskom odruju i tako dalje, tako dalje čini mi se da nemamo vremena da sve pročitamo. Spisak projekta niskog radnje, ulica Srpskih vladara, trotari ulici Ćirila i metodi od Sabone crkve do ulica Milova Manića, uređenje dvorišta iza Ju Banke, uređenje dvorišta u naselju Senjak koji ima tri celine. Kada pogledate naselje Senjak imate ulicu iza Ju ulica koja je iza tih zgrada, to je Bogojavljanska. Tu treba da proširimo ulicu i napravimo deče igralište, a kada pogledate ispred imate dva parking prostora, oba želimo da rešimo i uradit ćemo projektnu dokumentaciju u narednom periodu uređenje trotoara u Jevrijskoj ulici, uređenje dvorišta iza zgrada sedm, u 7. julu, ulice u 7. juli, tamo ima mnogo zgrada, tamo smo radili ulicu Sveta Zora Markovića, tamo je raspisana javna nabavka za uređenje ulice 7. juli i za izvođenje radova u toj ulici, ali želimo i dvorišta. Možemo sad da pričamo mm -hmm. i o investicijama, ali generalno, kao što vidite, veliki broj ulica je preasfaltiran, veliki broj trotoara je u izradi i bit će u izradi u narednom periodu i sada idemo i u sitne detalje, dvorišta, dečija igrališta, zamena uh, podova na dečijim igralištima da sva budu bezbedna i tako dalje tako dalje. Ja mislim da sada veći ljudi vide ono što sam ja imao kao viziju od od centra grada u koncentričnim krugovima ka periferiji i od naj većih problema, a to su nesalterane ulice, udarne rupe, vodovodna kanalizacijona mreža, toplovodna mreža, do sitnih detalja, uređivanje fasada, uređivanje dvorišta. Bukvalno, ako grad gledate kao jednu veliku kuću, od udarnih problema ka sitnim detaljima. Tako rešavamo sve. Znam da nikad ne mogu da budu svi zadovoljni, ali ako gledamo opšte stanje u Pirotu i kada ja prolazim ulicom i susrećem se sa ljudima, čujem i primedve, ali čujem i dosta pohvale, a to nije bilo baš uobičajno ranije, ranije sam samo slušao primedve. E sada, mislim sam da kratko popričamo i o Pirotskom kulturnom letu. Kako su zadovoljni budžetom koji ima počinje a, pred kraj juna, tradicionalno u Dom kulture prvi nastupa sa svojim orkestrom, već šestog nakon se očekuje jedan veliki koncert SARS, bit će još dešavanja, ali onako generalno znam da su sjela obično tražila da u okviru tog budžeta budu izdvajena određena sredstva i za njihove futbalske turnire koji su tradicije naravno u tim selima. Kako ste zadovoljni s tim nekim sredstvima? Pa šta ja znam, ja mislim da smo možda manje pare izdvojili ove godine za kulturu u odnosu na potrebe, jer se i potrebe povećavaju. Nekoliko godina za redom su e, budžeti za kulturu na istom nivou, a potrebe se povećavaju i ideje su stalno nove. Mi smo počeli od finansiranja e, Pirotskog kulturnog leta gde smo gledali projekte e, pre svega ustanova kulture, mm -hmm. a sada se sve više i više javljaju što je dobro mesne zajednice, Sada je možda već krenulo i u malo pretirivanje. Sad svaka mesna zajednica žele da ima sve, svoje neki lokalni mm -hmm. događaj. Pa imate u izvoru sajma, sajam uh, rake i vina, pa u Krupcu i Agnijadu, mm -hmm. pa evo sad u subotu u Poljskoj Ržana sajam Grnčarije, pa festival staroplanske hrane u Temskoj, u Temske, da. pa imate festival u Dojkincima oko uh, leta, pa imate i u, u u jesen ona krompirijada, pa imate u naselju Novi Zavoj Banici Jadu, pa mislim, svi de. traže podršku lokalnoj da, i to u najvećoj meri. A pored toga, treba da organizujete i neke centralne kulturne manifestacije, kao što je neki veliki koncert, kao što je neko... Folklorni festival. kao što je folklorni festival koji je dosta zahtevan, kao što su male forme pozorišne, kao što su premijere naših pozorišta i tako dalje, i tako dalje. I mi tu pokušavamo da balansiramo i da za sve izdvojemo novaci kroz konkursne nevladinih organizacija i kroz direktnu pomoć institucijama. Imamo sad ove godine i 95 godina KEA, pa imamo finansiranje što je, imali smo već jedan organizacijan odbor što je po meni vrlo dobro uh, naučnog skupa, jer ove godine su dva velika jubileja. 140 godina od oslobođenja od Turaka, odnosno od, Berl od Berlinskog mm -hmm. kongresa i 100 godina od završetka Prvog svetskog rata. I bit će u oktobru jedan naučni skup gde će i neki naši akademici biti u organizacijnom odboru, ali to treba i polako promovisati. Dakle, sad sam čuo od istoričara, evo, možda se stidim, ne znam ko to zna, ali ja nisam znao da je 2. jula u Berlinu objavljeno da će Pirotski, da. pirotski mm. okrug pripadati Srbiji. Da. To je bilo pre 140 godina. Dakle, treba i to malo medijski obraditi. I mislim da je ova godina značajna Nažalost, ne vidim da država Srbija nešto stavlja na veliki uh, nivo... Taj takozvani veliki rat i Berlinski kongres. Taj takozvani veliki rat i stogodišnjicu za ušetka prvog svetskog rata, ali će valjda se to i desiti. Mi smo prihvatili da budemo domaćini uh, jedne izložbe koje organizuje francuska ambasada, jer su tamo negde 12. 13. oktobra 1918. godine u pirot ušli prvi uh, francuski, francuski vojnici. vojnici zajedno sa srpskim, pa ćemo i tu posvetiti pažnju tim danima. I mislim ako to tako obojite ovo leto, malo u pomesnim zajednicama, malo sporta, malo muzike i koncerta, malo ovoga što smo sada pričali vezano za obražavanje stogodišnjice velikog rata, mislim da će biti ponovo po onoj formuli od svakog, od, od svačeg, od svega ponešto za svakog ponešto. Pirođan se plaša da tokom ovog leta neće moći da se kupaju na nišu zbog... Zbog radova na keju? Da. Pa ja mislim da to je bio strah i prošle godine. Šta ja znam, kad nešto nije u vašim rukama, vi ili gledate i nervirate se ili se svađate. <laughs> Tako nešto otprilike. Mi sad i gledamo i nerviramo se i svađamo se sa vodoprivredom. Čuo sam da su ponovo promenili direktora vodoprivrede. Ja mislim da je ovo neki 15. i 16. direktor vodoprivrede. Čuo sam da je žena sad i da je, ajde da kažem, onako normalna za saradnje. Naš predlog je da urede što je moguće brže da bi Nišavu stavili u funkciju. Za njih je Nišava kanal koji treba regulisati, a za nas je Nišava život. Ja sam njima par puta rekao, mm -mm. setite se kako izgleda OK, dok ste vi brinuli u njemu, gledajte kako izgleda sada. Setite se koliko je bilo potrebno vremena kad padne lipa, da se reaguje, sad lipe, hvala Bogu, uopšte ne padaju. Sjeta se kako su deca izgledala na krosu. Trčalo se u travi, u travi do grudi. Sada se kej svakog jutra uređuje, kosi se perfektno, skuplja se smeća i tako dalje. I nama jednostavno smeta kad vidimo rupe u onim kosinama, kad vidimo da nišava podkopava deo gde se šetamo i reagujemo. Ako ste videli, nadam se da je mnogo piraćanaca videlo, između Gazela i Velikog mosta su postavljeni kupovi, da tako kažem, mm. pirotski e, zemlje. To smo mi uradili želeći da iza njih, kada su ukranuli sa sanacijom, malo saniramo kej, da ga obnovimo travom i da on bude prijetan za šetanje. Ko šeta vidi da na između železničkog mosta nizvodno, sa tijebarske strane, kej nije baš u dobrom stanju. Da, da je više šljunka nego trave. Je. To ćemo uraditi i na tom delu. I zamislite, oni kažu, menjate konfiguraciju keja, uništavate ga. Ja kažem ljudi, pa da li ste brevi normalni? Pa vi ste onim branama na drugom, trećem brzaku potpuno promenili e, konfiguraciju keja. Kad su bile velike padavine, Kej, odnosno Nišova, se izlivala baš na tim mestima. Da, da. Iz hidrocentrale Pirot mi kažu da su uništili merne stanice za e, merenje vodostaja. Dajte da sarađujemo na istom smo zadatku. Znači, nećemo da vam pravimo probleme, budite brzi i efikasni, a niste jer su oni ono zemlja je zarasla u korov, ajde sad da ne šaljemo građevinske inspektore, komunalne inspektore, da se ne svađamo, ajde da uređujemo, ok. Tako da, ne znam, evo, ja sam malo uh, iznerviran kad potiklim u tu temu, jer volim Nišovu, volim ke okay, i volim ja da se kupam na Nišavi i stalna je ta potencijalna opasnost, ali se nadam da će vodoprivreda imati na umu da Nišava nije kanal, nego da je reka koja ulepšava ovaj grad i da nam dozvoli da ga i mi dalje uređujemo. A ideja nam je evo da podvučem i time završim, da Kej produžimo i uzvodno i nizvodno, dakle, nizvodno da uredimo dodatne staze i napravimo rasvutu, uzvodno da posadimo drveće u toku oktobra i novembra meseca, baš u sklopu obeležavanja 95. godišnjice Keja, mm -hmm. a dole gde ljudi vole da šetaju, da presučemo jednim slojem nove zemlje humusa koji bi izravnjao Kej i gde bi se podmladila trava. Ako to neko iz vodoprivrede misli da je loše i ako nam zabrani te radove, onda ćemo se obratiti ministarstvu u želji da te radove ipak završimo. Za kraj da vas pitam ono što pričaju svi muškarci, kako ćete u narednih mesec dana uskladživati svoje obaveze sa svetskim prvenstvom? Pa ja mislim svetsko prvenstvo je svake četiri godine i morate da nađete način da uskladite. <laughs> Moj prijatelj kaže pogrešno je formulisano pitanje kako uskladaditi svetsko prvenstvo sa obavezama? <laughs> Gledat ćemo svetskog premstva, to je definitivno, nadam se da će ženska populacija imati za to razumevanje, ako ne, onda ćemo gledati po restoranima i kafićima. Da. Gospodine Vasić, hvala vam na vremenu koje ste i ovog puta izvojili za gledalce televizije Pirotu. Hvala i vama, ja želim svim pirotjanicima jedno lepo leto i da nađu način da se lepo projeduju u Pirotu, a znam da tradicionalno veliki broj pirotjanica letuje u Grčkoj, Bugarskoj i drugim zemljama, pa želim i njima jedno lepo, mirno, sunčano leto. Hvala još jednom. Hvala i vam. Dakle, poštovani gledoci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Vaš moj gost večeras bio gradonačelnik Vladan Vasić. Naravno, ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno. Prijetno.